Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jedan događaj koji se desio u jednom mestu koje se zove Leskovac, zapravo to je jedno naselje koje se nalazi u blizini Petrovca na Mlavi. Pre svega da vidimo ko je ta porodica, ko su bili njeni članovi i kako je krenula priča o Jeremićima i na kraju krajeva da vidimo kako se ona završila. Pretpostavljam da je taj zadnji događaj koji ćemo spomenuti zapravo poslednji loši događaj koji se desio ovoj porodici Jeremić. Da krenemo redom. Jeremići su veoma časna i poštena porodica iz sela Leskovac kod Petrovca na Mlavi. Bavili su se pre Drugog svetskog rata poljoprivredom i imali su dosta zemlje. Ono što je interesantno za ovu porodicu, uglavnom su imali sinove jedince. Jedan od njih je bio i Danilo, koji se rodio 1933. godine. Danilo je bio miljenik, kao i svi sinovi jedinci, u svojoj porodici i roditelji su, bez obzira što su imali 9 hektara veoma plodne zemlje, odlučili da svog sina Danila daju u školu. I on je završio srednju trgovačku školu i postao je trgovac. Međutim, kada je bio u 3. godini srednje škole, Danilo je odlučio da se i oženi. To je bilo 1950. godine i ženi se devojkom iz sela. Dovodi devojku koja je bila godinu dana starija od njega i zvala se Dragica. Dragica je imala 18 godina, a Danilo 17 godina. Ubrzo posle toga Danilo i njegova supruga Dragica dobijaju sina Stanišu. Ova porodica je za to vreme važila za veoma imućnu i imali su sve što su trebali da imaju. 9 hektara zemlje, lepu kuću. Dragica je radila oko kuće, bila je domaćica, pomagala je Danilovim roditeljima, a Danilo je prvo radio u samom selu kao trgovac, a kasnije prelazi u sklopu iste trgovačke firme da radi u Petrovcu na Mlavi kao trgovac. I tako je istekao penziju radeći kao trgovac. I ovo dvoje mladih ljudi tada su maštali da jednog dana i njihov sin Staniša postane trgovac kao i Danilo. I to se i desilo. Kada je stasao za školovanje, Stanišu su upisali prvo u osnovnu školu, koju je završio odličnim uspehom, a kasnije Staniša završava i srednju trgovačku školu. I šta je interesantno? Tada kada je bio u 3. godini srednje trgovačke škole, Staniša je odlučio da se ženi. Isto je imao 17 godina kao i njegov otac, doveo je u svoju kuću mladu i lepu devojku. Roditelji su bili presrećni. Devojka je bila godinu dana starija od Staniše, ona je rođena 1950. godine i ono što je interesantno, isto je bila iz tog sela Leskovca. U početku Staniša počinje da radi kao trgovac, a njegova supruga Ljubinka, ona je bila domaćica. Posle 2 godine braka, 1969. godine, dobijaju i sina Željka. Njihovoj sreći nije bilo kraja. Ljubinka čuva sina Željka, Staniša radi kao trgovac, privređuju kao i njihovi roditelji, svi su mladi, orni i roditelji su još uvek u najboljim godinama, mladi su se oženili, svi onako nekako funkcionišu kao jedan uigrani mladi tim. I to je tako i bilo. U jednom periodu Danilo je bio šef svome sinu tamo u toj trgovačkoj firmi gdje su radili. Međutim, 70. godine su donele novu modu u tadašnjoj Jugoslaviji, koja je stigla i u Petrovac na Mlavi. A ta moda je bila zapravo odlazak u zapadnu Evropu da bi se pečalbarilo, odnosno odlazili su ljudi kao gastarbajteri trbuhom za kruhom. I Staniša je predložio svojoj supruzi Ljubinki da ostave svoga sina Željka
njegovim roditeljima, koji su još uvek mladi, sposobni da čuvaju svoje unuče, a oni će iz inostranstva, kada se tamo budu snašli sa poslom, da šalju roditeljima novac i da sve to tako funkcioniše, kako je funkcionisalo i u mnogim drugim porodicama i u njihovom selu, a i u Petrovcu na Mlavi. I taj predlog su dali i roditeljima. U početku se Danilo malo bunio. Rekao je: sine, pa eto imamo veliku zemlju. Ti si trgovac kao i ja. Dovoljno je da suprug radi, da žena bude domaćica i da porodica funkcioniše baš onako kako treba. Na kraju krajeva i ti imaš sina jedinca, nema potrebe sada tu za nekim velikim parama. Sve što mu bude bilo potrebno, i ako bude želeo da se školuje u nekom velikom gradu, kakav je Beograd, imat ćemo dovoljno sredstva da mu sve to obezbedimo. Nema potrebe ti tamo da ideš kao neko ko nema zaista ni parče hleba, da ideš tamo negde u daleku Evropu, odnosno u Nemačku, i da radiš tamo i crnčiš od jutra do uveče. Ovde si bar gazda svoj ne svome. Međutim, Staniša je rekao: tata, mnogi moji drugovi su otišli trbuhom za kruhom u zapadnu Evropu, eto, ja sam oženio se mlad kao i ti, odslužio sam vojsku, položio sam sve kategorije koje sam mogao da položim u armiji. Što se tiče vožnje, naći ću neki dobar posao, ne sumnjam to, u Nemačkoj. Ako se ne budem snašao, mi se vraćamo ovde kod tebe. I otac je onda rekao: dobro, u redu, idite probajte, ako ne štima, nemojte se mučiti po belom svetu, znate gde vam je kuća. Pozdravili su se i Staniša i Ljubinka odlaze za Nemačku i stižu do Dizeldorfa. Da li uz pomoć nekih veza ili po preporuci nekog prijatelja, Staniša i Ljubinka nalaze posao u centrali za proizvodnju električne struje na nuklearni pogon. I da budem iskren, znam milion gastarbajtera, ali ne znam ni jednog da je radio u nekoj nuklearnoj centrali. Kada sam obrađivao ovaj slučaj, ovo je zapravo prvi slučaj da sam čuo da je neki naš gastarbajterski par našao posao u nekoj nuklearnoj centrali, u bilo kojoj zemlji zapadne Evrope. Ne znam čak nikog da je radio gore i u Sloveniji, u Krškom, a kamoli Austrija, Nemačka, Francuska. Međutim, ovaj par Jeremića, odnosno Staniša i njegova supruga Ljubinka, te 1974. godine počinju da rade u okolini Dizeldorfa. Pretpostavljam da su imali baš dobre plate. Ta centrala im je obezbedila i smeštaj, ishranu, sve. Imali su i beneficirani staž, imali su mnogo toga, ona je radila puno radno vreme, a Staniša zbog specifičnosti svoga posla radio je 4 sata. I sada, kada vam neko kaže: radim u nuklearnoj centrali, radno vreme mi je 4 sata, imam veliku platu, super mi je, morate da stavite prst na čelo i da kažete: Bože moj, da li je ovaj čovek svestan zapravo gde radi? Ja sam ubeđen da taj posao koji je radio Staniša nije hteo da radi ni jedan Nemac. Prosto sam siguran. Ali naši ljudi, gladni para, rade sve ono što im se ponudi za posao i još ako je koverta malo deblja, ne pitaju za zdravlje. I ovaj par Jeremića je upravo, nažalost, to i uradio. Tih 70. godina njihova plata je bila između 2 i 3 hiljade nemačkih maraka. Za to vreme to je bio ogroman novac, jer prosečni gastarbajter je tada zarađivao negde oko 1000 maraka, recimo ako je bio dobro plaćen. Sada, ovo dvoje ljudi su bili zadovoljni i srećni. Živeli su u jednoj veoma složnoj bračnoj zajednici, nije bilo nikakvih trzavica, svađa, svaku marku su štedili i slali za Jugoslaviju, odnosno za Petrovac na Mlavi. Slali su svome ocu, odnosno svekru Danilu. Danilo je bio pravi domaćin. On je sve to štedio, rukovodio i kada bi deca došla na taj urlaub, kako se to kaže u Nemačkoj, odnosno na godišnji odmor, njima bi Danilo rekao: evo, oročio sam u toj i toj banci novac,
toliko imate kamatu, sve to stoji ovako, ništa nisam dirao, jer ja i moja Dragica imamo dovoljno ono što ja zaradim u firmi i što zaradimo od poljoprivrede. I sve ono što je bilo Željku potrebno u toku godine, mi smo obezbeđivali od naše zarade, znači vaše pare nismo podizali ni jednu jedinu marku. I onda je Staniša rekao, dobro tata, svi ovi moji prijatelji koji rade u Nemačkoj počeli su da prave nove kuće. Mi imamo veliku okućnicu, veliki plac, ajde da pored stare kuće napravimo jednu baš onako pravu gastarbajtersku kuću. I Danilo nije imao ništa protiv, čak šta više, bio je presrećan zbog toga što mu je to sin predložio. I krenuli su da na porodičnom placu zidaju ogromnu kuću. Zidanje kuće je trajalo nekoliko godina i, boga mi, napravili su jednu velelepnu kuću. Svi su govorili da porodica Jeremić ima najlepšu kuću u Leskovcu pored Petrovca, a i najveću. Kada se završila gradnja kuće, onako kako su je oni zamislili i želeli, počelo je i sređivanje te velelepne kuće. I kako su govorili ljudi iz samog sela Leskovac, ta kuća je imala kompletnu onu priču da može da funkcioniše jedna porodica na jednom spratu, druga porodica na drugom, na trećem spratu treća porodica. Po nekoliko spavaćih soba, po nekoliko dnevnih boravaka, više kupatila, svako kupatilo u nekoj drugoj boji od italijanskih pločica, naravno, što je tada za to vreme bilo u domenu statusnog simbola. Znači, kada imate kupatilo od italijanske keramike, onda ste in. Ako nemate to, džaba ste gastarbajter. Dnevni boravak je bio u onim kožnim garniturama koje idu u G, sa onim velikim masivnim drvenim stolovima koji su izrezbareni i koji su dovučeni posebnim transportom iz Nemačke. Na tim stolovima su bile velike činije pune onog plastičnog voća, plastične banane, grožđe, jabuke i ko zna koje sve egzotično voće. Što se tiče posuđa, sve je to bilo od najkvalitetnijeg materijala, čaše su bile od najkvalitetnijeg kristala, sve je to odisalo luksuzom. Takvi su bili i lusteri, masivni, veliki. I sve je to nekako mirisalo kao kada uđete u neki salon nameštaja. Šta hoću da kažem? To se nije uopšte koristilo. Jer Jeremići su nastavili i dalje da žive u staroj kući, kažem stara kuća koja je bila izuzetno lepa i lepo opremljena, a u ovu novu kuću malte ne da nisu ni ulazili. To su oni govorili to jednog dana kada Željko bude stasao za ženidbu i kada se bude oženio, on će tu da živi sa njegovom porodicom. Željko je u to vreme još uvek dete, on gleda kako se zida ta kuća, gleda kako njegovi roditelji dovoze u kamionima taj nameštaj iz inostranstva. Sve je to njemu izgledalo čudno i neverovatno. Čak je pitao jednom svoga dedu Danila, deko, zar je moguće da sve ovo postoji tamo u toj dalekoj Nemačkoj? Jednog dana kada porastem kao tata, otići ću i ja tamo. A deda Danilo je rekao, do tada ima dosta vremena, sine, treba prvo da završiš školu, a kad završiš školu onda treba da se oženiš i onda ćeš se dogovoriti sa svojom suprugom da li treba da ideš ili ne. Sada, kuća je bila sređena cakum pakum, Željko je krenuo u srednju školu, glupo je reći da je i on krenuo u trgovačku školu, kao i njegov deda, kao i njegov otac, i Željko je treća generacija koji kreće da završi za trgovca. I 1986. godine Željko je u 3. razredu srednje škole. Ima nepunih 17 godina. Šta radi? Završava 3. razred srednje škole i dovodi u svoju kuću devojku u koju je zaljubljen. Ta devojka Sneška, ona je bila isto iz njegovog sela i bila je godinu dana mlađa od Željka. Imala je 16 godina. Baba i deda su bili presrećni. Eto, dete nije se promangupiralo, odlučilo je da se na vreme ženi. I sada ono što je interesantno,
Deda se oženio sa 17 godina. Otac se ženi sa 17 godina. Evo i unuk se ženi sa 17 godina. Naravno, baba i deda su dali blagoslov, pošto je bilo leto. Eto i mame i tate iz Nemačke dolaze sa punim koferima, sa velikim Mercedesom. Sve je to napunjeno do daske u onom Mercedesu, poklonima i raznoraznim stvarima. Daju i oni blagoslov, pravi se jedna prava gastarbajterska svadba i Željko i Sneška se žene. To je bilo nešto baš lepo za pamćenje i naravno useljavaju se u novu kuću. Nova kuća je opremljena kao Beli dvor. Lepše kuće ne samo u Leskovcu, nego u Petrovcu i okolini prosto da nije bilo. Sve je odisalo luksuzom i bogatstvom. I sve to tako funkcioniše, sve je to lepo, a još lepša stvar se desila 88. godine. Željko i njegova supruga Sneška dobijaju sina. Te 88. godine porodica Jeremić je najsrećnija na svetu. Odmah kada su to čuli roditelji u dalekom Dizeldorfu, uzimaju neplaćene dane, dolaze da to proslave u svom selu. Bilo je to spektakularno veselje, bilo je to krštenje za pamćenje, bilo je tu svega i svačega, naravno i lepih želja i svi su govorili, vidite ljudi kako je ova porodica sretna i beričetna. Oni najverovatnije generacijama unazad nisu imali nikakvo zlo ni prema kome. Ne duguju nikome ništa, u smislu neke krvi ili nečeg sličnog. I evo Bog im daje sve najbolje. I tako je sve to i izgledalo. I svi su bili ubeđeni da postoji Bog i da ako dobro radiš i ako dobro seješ, dobro i žanješ. Ovoj porodici ništa nije nedostajalo, pa ni sreća. Međutim, da li je to bilo tako? Porodica Jeremić funkcioniše u svom stilu, onako kako su navikli, klasična gastarbajterska priča. Mama i tata šalju novac iz inostranstva, baba i deda raspolažu tim parama, usmeravaju novac u prave tokove, savetuju unuka Željka šta treba da radi, gde da ulaže pare i na kraju krajeva daju mu savete da ne ide nikako u inostranstvo, jer dolaze neka zla vremena, počeli su i neki ratovi na prostorima bivše Jugoslavije i nije više tako sjajno ni u zapadnoj Evropi. Krenule su te 90. godine, savetovao je deda Danilo, evo imate sada i dete, tako je govorio svome unuku Željku, ono će jednog dana da ima sve jer vi ćete njega usmeriti da završi školu koju bude želelo. Imamo dosta novca, tu nije problem da se to iškoluje. Ako dečko bude hteo da se bavi možda nekim privatnim poslom, nema problema, otvorit ćemo mu neki restoran ili tako nešto u Petrovcu na Mlavi, a već je deda Danilo počeo da razmišlja da je možda najpametnije da se kupi i neki plac i da se nešto napravi i u Petrovcu na Mlavi ili možda u Požarevcu. I dvoumio se on tako da li to da bude Požarevac ili Petrovac na Mlavi i 94. godine u onoj elektrani gdje su radili njegov sin i snaja, desio se neki nemili događaj, neki incident i da li je procurio neki reaktor ili ne, ja to sada tačno i ne znam, ali nemačka vlada je odlučila da zbog nebezbednosti same elektrane istu zatvori. I to se i desilo. 94. godine elektrana u kojoj je radio Staniša sa svojom suprugom Ljubinkom je bila zatvorena. I Staniša je tada prilikom rada nekog imao i povredu glave. Tako je on kasnije govorio. I zbog te povrede glave on je morao da ostane neki godinu dana na nekom lečenju i posmatranju tamo u Dizeldorfu, a za sve to vreme je primao punu platu. To se isto desilo i njegovoj supruzi. Imala je i ona nekih zdravstvenih problema. I to je trajalo otprilike godinu dana i 95. godine oni su po naredbi same nemačke vlade penzionisani.
dobili su invalidske penzije i posle toga dolaze za Jugoslaviju, odnosno u Petrovac na Mlavi, tačnije u svoju rodnu kuću u Leskovcu. Dolaze Staniša i Ljubinka, međutim, Ljubinka je već odmah prilikom samog dolaska rekla da nešto nije u redu ni sa Stanišom, a ni sa njom. Kada su je pitali roditelji, odnosno Danilo i Dragica, o čemu se tačno radi, Ljubinka je rekla da je obolela najverovatnije zbog veće radijacije od raka. I svi su bili nesrećni i nekako te 95. godine kao da se ugasila zvezda sreće koja je sjala nad ovom porodicom. Savladao je mrak. Svi su bili tužni i nesrećni zbog ovoga. Čak ni veseli smeh i cvrkut unuka koji je trčao oko Staniše i Ljubinke nije uspeo da izazove neku dužu radost i smeh kod ovih ljudi. Malte ne su se smejali onako na silu, jer znali su da je Ljubinka obolela od veoma strašne bolesti i da je samo pitanje vremena kada će da se desi ono najgore. I to najgore se i desilo samo godinu dana posle njihovog povratka iz Nemačke. Ljubinka je, i pored svih mogućih terapija i lekova koje je koristila, preminula 1996. godine i sahranjena je na seoskom groblju u Leskovcu u prisustvu familije i velikog broja prijatelja. Svi su bili tužni jer otišla je jedna dobra žena na onaj svet. Posebno je bila tužna porodica Jeremića. Međutim, ono što su se potajno nadali Jeremići, da je to zapravo neki ceh koji su platili i da više neće biti nikakvih problema u ovoj porodici. I možda bi se tako i desilo. Ali Staniša, koji je bio isto u invalidskoj penziji, koji je imao neke probleme sa glavom, pošto je, kako govorio, imao povredu glave, ne znam tačno o kakvim se povredama radilo. On je pio neke lekove, da li zbog bolova ili zbog nečega. Išao je čak i na neku terapiju koja je zahtevala neko radiološko zračenje. I pretpostavljam da je i on najverovatnije imao neki oblik raka. Nisam siguran, ali čim je išao na neko zračenje i za Kladovo i za Beograd, pretpostavljam da je u pitanju bila najteža bolest. I on je pio te terapije, međutim ono što nije dobro, on je te terapije pio sa alkoholom. Kako je govorio, patio je za svojom suprugom. I u početku, kako govori njihova snaja Sneška, on je u početku pio umereno, po čašicu 2, a onda je počeo da pije sve više i više. Počeo je da se napija i u tom napijanju gubio je i razum. Toliko je izgubio razum u nekim momentima da je počeo da se i udvara Snaji. I to je za nju bio veliki šok. Bukvalno je govorio, znaš Snaja, ja sam mlad čovek, imam dobru penziju, još uvek mi je potrebna žena, eto ja sam još u 40. godinama i potreban mi je seks. I Snaja je bila u šoku. Naravno, sve je to prenela svome mužu Željku i nastale su prve svađe između oca i sina. Sada, ja moram nešto da kažem. To što ću reći to nije presudno, ali najverovatnije da je imalo uticaja. Kao što sam i sam rekao na početku ove priče, Željka su othranili baba i deda. Željko najverovatnije da svoje roditelje nije doživljavao kao prave roditelje, u pravom smislu reči, jer nije odrastao pored njih. A što je najgore, ni Staniša, njegov otac, sigurno nije Željka doživljavao kao pravog sina. Možda ga je doživljavao kao brata. Ili još gore, kao nekog svog druga. I počeo je sada da se nabacuje njegovoj supruzi. Bez obzira što je ta supruga njegova snaja. I to je ono što je zapravo neprihvatljivo. Čak ni za one latinoameričke sapunice. A da ne govorimo ovde za naše podneblje i za naš mentalitet. I bilo kako bilo, to je saznao i deda Danilo. Došlo je do opasnih svađa između Danila i njegovog sina Staniše. Danilo se dvoumio, govorio je, ne znam koga više volim, da li Stanišu, svoga sina, ili svoga unuka Željka.
Ali od tog trenutka Danilo je generalno doneo odluku da sa njegovim sinom Stanišom nešto nije u redu i da treba da povede više računa o njemu i o njegovom ponašanju. I dok se on trudio da vodi taj račun o svome sinu, došlo je vreme da Danilo ode i u svoju zakonsku penziju koju je stekao radeći kao trgovac. Još uvek čovek sebe smatra da može da privređuje, da radi, ali osjeća se nesrećnim. Kaže, eto, izgubili smo snaju u najboljim godinama. Bila je u 40. godinama, tačnije, umrla je u 46. godini. Sada sin počinje da bekrija po kafanama, prvo po Petrovcu na Mlavi, a onda po nekim drugim okolnim selima. Imao je dobru penziju iz Nemačke, imao je dosta para i najverovatnije da je bio i meta nekih žena. Čak se pričalo da je za jedno veoma kratko vreme imao nekoliko tih ljubavnica i našao je jednu ženu sa kojom je počeo ozbiljnu vezu i izjavljivao je da je zaljubljen u nju. Ta dama bila je iz susednog sela, inače ona je radila u Petrovcu na Mlavi i imala je i sina iz jednog od 3 braka. A ono što je interesantno za nju, ona je bila udovica i to ne jednom, nego trostruka udovica. Ona je zapravo sahranila svoja bivša 3 supruga. Tako da su je neki ljudi iz tog kraja zvali Bogomoljka, a neki su je zvali Crna udovica. Svi znamo šta znači reč Bogomoljka, zapravo kakav je to insekt, da on na kraju pojede svog supruga, a to radi i Crna udovica, zapravo pauk. I to je ružan nadimak za jednu ženu koja je imala nesrećnu sudbinu i nije imala sreće u svojim brakovima. Ona je najverovatnije mnogo patila za tim svojim supruzima, koje je sahranila u najboljim godinama, kada im nije bilo vreme za umiranje, i verujem da apsolutno nije ništa radila iz interesa, jer to nisu bili gastarbajteri, nisu bili ljudi koji su imali veliki novac i velika imanja, to su bili sasvim obični ljudi. I verujem da je ona u te brakove ulazila iz ljubavi. Međutim, to nije mislio Danilo. Danilo je mislio da je ova žena najverovatnije neka žena koja poznaje možda i neke druge veštine u smislu magije, da li bele ili crne, i plašio se da ona nekim svojim tim vraćanjem ne začara njegovog sina i da ga malte ne nagovori tim nekim vražbinama, da on kasnije tu svoju imovinu prepiše recimo njoj ili njenom sinu. I posebno mu je smetalo to što je Staniša počeo da pozajmljuje neke stvari iz njihovog domaćinstva sinu njegove prijateljice. Jednom prilikom je dao traktor, jedan od traktora. Oni su imali nekoliko tih traktora i on je dao traktor tom momku da se služi, i čak se pričalo da se on tim traktorom negde pijan bio i preturio i nije ga vraćao neko duže vreme. I zbog tog traktora je isto nastala jedna ozbiljna svađa koja se završila pretnjom da će Staniša sve da uzme što je sazidao, da će to da proda, da će da najuri svoje roditelje po nekim domovima tamo staračkim, a što se tiče moga sina Željka, neka on ide kod svoje supruge i neka tamo glumi gazdu, ovde je on na moje. I tu je nastala velika svađa između Danila i njegovog sina Staniše, jer na kraju krajeva Danilo je sebe doživljavao kao pravog gazdu tog domaćinstva i na kraju krajeva on to i jeste bio. Bez obzira što su oni sve to zajednički sticali, sve se vodilo na Danila. I šta je sada Danilo odlučio? Danilo je odlučio da 99. godine sve prepiše svom unuku Željku. I to je i uradio. On je prepisao kompletno imanje i kuću svom unuku Željku, ali ne u smislu nekog poklona, nego to je bio ugovor o doživotnom izdržavanju. Sada, Danilo je pričao da je njegov sin Staniša pristao na to. Međutim, Staniša je negirao i svojim ponašanjem je pokazivao da se on buni
protiv te odluke koju je doneo njegov otac i govorio je stalno i po cenu života ja to nikada neću prihvatiti, sudit ćemo se, a na kraju krajeva završit ćemo i u nekoj crnoj hronici, ali ja ne pristajem da se moj znoj pokloni nekome. Mora to da ide naslednim putem. Ti sve što imaš prepisuješ meni, a kome ću ja da ostavim to, to je moja stvar. Onaj ko bude zaslužio, bit će to njegovo. I u tim Stanišinim rečima Danilo je video pretnju za svog unuka Željka, u smislu da će njegov otac Staniša da ga raskući. A mogućim venčavanjem sa tom gospođom, čak i njegova penzija posle njegove smrti, pripašće njoj. Jer Danilo se plašio da je njegov Staniša ozbiljno oboleo i da neće još dugo. Čak je to govorio i nekim svojim prijateljima, a na kraju krajeva to je rekao i Staniši. Staniša, nemoj da piješ, više se posveti lekarima, manje kafanama i ženama. I otac je tu imao dobru nameru, u smislu da produži koju godinu života svome sinu. Sve je to govorio sa tim ciljem, ali Staniša je to drugačije doživljavao i terao je neku kontru i inat. I stalno su bile svađe između unuka, sina i dede. Čak i 99. pred kraj godine, kada su imali neki veći svinjokolj, klali su nekoliko tih svinja, bili su pozvali i neke rođake i prijatelje da im pomažu, kako se to već radi po selima, došao je bio i lokalni mesar, sve je to izgledalo super i uveče kada su žene spremale večeru za sve koji su prisustvovali tom svinjokolju i kada je to trebalo da liči na neku onako kućnu zabavu, kako se to radi u tim svinjokoljima, tu je Staniša napravio neku veliku glupost, počeo je da se dere i da komanduje tamo ženama kako trebaju da sole čvarke i meso koje se peče šećerom. Zamislite, i onda je snaja Sneška rekla, dobro, tata, stavit ćemo šećer, nećemo stavljati so, i ovaj je onako pijan pomislio, aha, dobro, ja sam ih ubedio, i otišao je. Naravno, žene su spremile večeru kako je trebala da se spremi, nije to posle on ni primetio, sve je to bilo super, ali kada su otišli ljudi, izbila je žestoka svađa, ali ovog puta između Željka i Staniše. Bilo je čak i fizičkog obračunavanja između oca i sina. Tu je Staniša nekoliko puta udario Željka, Danilo je skočio, razdvojio ih je i rekao je da se to više ne dešava. Izgrdio je strašno Stanišu, međutim, ko je mogao da urazumi pijanog čoveka. Sutra dan odmah je došlo ponovo do svađe i tako je krenula ta 2000-ta puna turbulencija, svađa i svašta nečega. Danilo je mislio da će kad tad njegov sin Staniša da se smiri i da se dozove pameti. I 2000-ta je prošla u svađama, išao je Staniša i u neke banje da bi se lečio. Govorili su ljudi kada se vrati iz te i te banje, bit će normalniji, bit će bolji. Išao je i u Sokobanju gdje je proveo nekoliko meseci, to je banja za ljude koji imaju malo većih problema sa živcima. Te tamo vode utiču na njihovo smirenje i kako ljudi govore, vraćaju se normalniji. I Danilo se nadao da će to biti i sa njegovim sinom. Govorio mu je da ostane ne samo tu jednu turu, nego da ostane par tih tura, naravno o njihovom trošku, što je on i uradio. Posle toga je išao i do Vrnjačke banje, išao je svuda negde gde je čuo da ima leka kako bi se zalečio. Međutim, ta njegova bolest je najverovatnije uzimala maha i oštećivala sve više i više njegov mozak. Jer Staniša nije apsolutno vodio računa, čim bi se vratio u selo tamo kod kuće u Leskovcu, on bi se odmah uhvatio flaše i počeo bi da pije. Sada, da li je on pijančio i dok je bio po banjama, ja to ne znam, ali mislim da nije, jer najverovatnije bi ga izbacili sa tog banjskog lečenja da je pravio neke probleme. I sve to vreme on je i dalje bio u vezi sa onom ženom, govorio je kako će da je oženi i javno je pričao svome ocu, kada su tu prisutni neki njihovi rođaci, kako njemu sleduje pola kuće, da je on
iz Nemačke sa svojom pokojnom ljubimkom sagradio celu kuću, da je napravio grešku što se kuća vodi na očevo ime, odnosno na Danilovo ime, i protivio se tom ugovoru po kome će njegov sin da nasledi kuću pre njega i govorio je da to nije u redu i da se to neće dobro završiti. A rekao je da će u tu istu kuću dovesti novu suprugu. I onda bi opet izbila svađa kad god bi je spomenuo i svašta se tu dešavalo. Prošla je i 2000. godina. Svađe, tuče, svašta nešto. Policija je dolazila nekoliko puta. Pisali su i prekršajne prijave. Išli su i na prekršajni sud u Petrovcu na Mlavi. Plaćali su tamo i neke kazne. Svašta se tu dešavalo, ali mira nije bilo. Tako je krenula i 2001. godina. Turbulentno i strašno. U februaru mesecu 2001. godine izbija ozbiljna tuča između Staniše i sina Željka. Da li je sada baka Dragica zvala policiju ili neko drugi, možda snaja Sneška, neko je pozvao policiju, došla je policija i bili su privedeni i Staniša, a i Željko u policijsku stanicu u Petrovcu na Mlavi. Podnete su im bile prekršajne prijave i predato je sudu da bude suđenje zbog toga. U međuvremenu, dok se iščekivalo to suđenje i poziv na isto, 5. maja, sutradan je bio Đurđevdan, spremali su se i dogovarali da idu u susedno selo na Đurđevdan, dolazi do ozbiljne svađe ponovo između Danila, Željka i Staniše. Danilo i Željko su na jednoj strani, a Staniša na drugoj. Opet je bilo fizičkog obračuna, ovog puta snaja zove policiju, policija dolazi, privodi ponovo Stanišu i napisali su mu novu prekršajnu prijavu i čekao se sudski epilog. Na slavu koja je trebala da bude 6. maja nisu ni išli, jer od sramote, kako je Danilo govorio, nismo hteli da idemo nigde tako obeleženi, jer videle su se masnice po njihovim licima. 10. maja, 5 dana posle ove svađe, dok su svi ispijali kafu i govorili su, eto, svi nam se u selu smeju, šta se dešava ovo u našoj kući. Siniša je negdje već bio izašao, on nije prisustvovao tom jutarnjem porodičnom kafenisanju. Sa jedne od terasa ove velike, lepe kuće čuo se pucanj. I svi su se trgli. Presela im je kafa, istrčali su svi na srednju terasu kuće i tamo su zatekli nesrećnog Željka u lokvi krvi, koji je ležao i pored njegovog tela bila je lovačka puška, koju je Željko imao na uredno izdatu dozvolu. Taj prizor je bio strašan, odmah su pozvali hitnu pomoć i policiju, međutim pomoći ovom mladom čoveku nije bilo. Lekari su samo konstatovali smrt i određeno je da telo bude prebačeno na obdukciju. Obdukcija je urađena, utvrđeno je parafinskom rukavicom da je u pitanju slučaj gdje je Željko sam sebi oduzeo život i bilo je upravo onako kako su članovi porodice to i izjavili. I ono što je jako škakljivo u toj priči, kada je za ovaj slučaj saznao Staniša, koji se nalazio u tom trenutku u Petrovcu u jednoj kafani, on je onako pripit naručio još jednu turu pića svima, kao za pokoj duše svome sinu. Nije ono bilo u slavljeničkom fazonu, ali kada je naručio tu turu pića, rekao je za pokoj duše mome sinu, neka mu se vidi na onom svetu. Izgovorio je još nešto što su dobro čuli svi. Rekao je, ipak ima Boga. Tako da su mnogi odbili i da popiju to piće koje je naručio za pokoj duše nesrećnom Željku, njegov otac Staniša. Staniša je prosuo malo pića iz svoje čaše, popio je to na eks i onda je krenuo kući. Došao je svojim traktorom, otišao je do kuće, tamo je bio lelek, gužva, bio je tu prisutan, bio je prisutan i na sahrani, međutim ono što su primetili ljudi, da nije bio posebno tužan, jeste nosio crninu, jeste pustio i bradu, ali je posle te sahrane, posle nedelju dana,
napravio još jedan incident sa svojim ocem Danilom. Dok su sedeli u dnevnom boravku, onako svi ožalošćeni i u crnini, Staniša je hteo da pusti neku muziku na televiziji i Danilo mu je to zabranio. Rekao je: Staniša, to ne možeš da radiš. Do 40 dana u ovoj kući nema nikakve muzike i nikakvog veselja. I onda je on svome ocu rekao: slušaj ti matori, ti si sve ono što je moje prepisao pokojnom Željku. Eto, Bog je to isto što si ti njemu prepisao sada vratio meni. Kome ćeš sada da prepišeš ugovor o doživotnom izdržavanju? I tu je Danilo ćutao, nije mogao da veruje što čuje od svoga Staniše, a onda je Staniša rekao da nećeš možda Snaji da prepišeš kuću i da napraviš sa njom ugovor o doživotnom izdržavanju. Ili možda ovom Žgepčetu za koje nismo ni sigurni čije je i odakle je. I to je strašno uvredilo Danila, jer mali dečko je bio original svoj otac, Željko, i rekao je: sram te bilo, sin ti se još nije ohladio u grobu, a ti pričaš takve ružne stvari. I naredio je sinu da izađe napolje. Staniša je ustao i rekao je: ovo se neće završiti ovako, sada ću tek da vas bijem i maltretiram, jer nema više Željka da vas brani. A onda je ušao u sobu gdje je još uvek ležala njegova majka i rekao je: slušaj matora, od danas dobijaš terapiju svakog dana od mene, ali ovim, i pokazao je pesnicu. Tada se Danilo usprotivio i naravno tu pesnicu je dobio posled lica. Došlo je do tuče između oca i sina i ta tuča se ponovila u narednih nekoliko dana više puta. I bilo je svima jasno da neće biti mira između Staniše i Danila. Mnogi rođaci su dolazili da mire oca i sina. Govorili su: Staniša, daj smiri se, još nije prošlo ni 40 dana, a ti izazivaš tuče sa ocem, to je greh od Boga. I Staniša se tada usprotivio i rekao je: šta vi držite stranu matorom Danilu, meni je Bog vratio ono što mi je Danilo oduzeo bespravno. Jer svi vi ovde znate da sam ovu kuću ja sazidao mojim znojem i znojem moje pokojne Ljubinke. I onda su neki rekli: pa sram te bilo, pa pokojni Željko je bio vaše dete, Ljubinkino i tvoje dete, a njegov sin je sada vaš unuk. I Ljubinka se zbog tebe na onom svetu prevrće u grobu. I tu je sada planuo Staniša, istrčao je napolje, seo je u traktor i otišao je. Kako su svi pretpostavljali, otišao je najverovatnije kod svoje prijateljice, gdje se zadržao nekoliko dana i posle nekoliko dana je došao i rekao je: ne želim ni sa kim da pričam u kući, nemojte da mi se više obraćate, došao sam samo da se umijem i da stavim svoj veš u veš mašinu kako bi oprao. Na Danilovo pitanje: pa dobro, zašto te ne pere tvoja prijateljica? On je rekao: ona je siromašna, ona nema ni struju u kući i nema veš mašinu, a nema ni kupatilo i nema ni vodu u kući. Tu je Danilo ćutao, a kada je izašao iz kupatila i kada je Staniša pitao: dobro, gde su Snaja i unuče, teo bi unučetu da kupim neku čokoladu. Tu je Danilo prećutao, ali je majka Dragica rekla da je Snaja iz straha sa detetom otišla svojim roditeljima. I tu je sada Danilo rekao: dobro, ne vidim Staniša, šta sada planiraš? Da li da živiš u ovoj kući ili planiraš da se seliš iz ove kuće? On je rekao: kada budem raščistio neke stvari sa Snajom i sa unučetom, ja ću onda da dođem ovde i da živim u svojoj kući koju sam napravio. Ali treba da se dogovorim sa Snajom i sa unučetom koji će sprat biti njihov, a koji je deo kuće moj. I to je rekao sa nekom dozom ironije, što, kako kaže Danilo, malte ne sam to protumačio kao neku vrstu pretnje Snaji i unučetu. I sve je on to prijavio i policiji. Međutim, 10 dana posle toga, kada je Staniša ponovo došao da bi se istuširao i da opere neke svoje stvari, on je počeo prvo da tuče svoju majku Dragicu. Tu se usprotivio naravno otac Danilo.
počela je žestoka tuča između Danila i sina Staniše. U jednom trenutku Staniša je uhvatio i neki kuhinjski nož, Danilo je istrčao napolje i počeo je da trči oko kuće, a Staniša ga je jurio. I s obzirom da je Staniša, kao što sam rekao, bio invalid, nije baš bio toliko pokretan i brz i njegov otac, bez obzira što je stariji 17 godina, jer tolika je bila baš razlika između njih, bio je mnogo brži. I šta se dešava sada? Trče oni 3 kruga oko kuće i u jednom trenutku otac utrčava u kuću, u dnevni boravak, odlazi do regala, iz jedne fioke vadi svoj pištolj, repetira ga i okreće se ka vratima. Tu se na vratima pojavljuje sin koji ga i dalje juri i u ruci drži nož. Kako kaže Danilo, samo sam uspeo da čujem vrisak moje žene koja me je preklinjala da ništa ne preduzimam i da slučajno ne pucam u svoga sina. Međutim, bio sam ubeđen da je Staniša tog jutra imao nameru da ubije i mene, a i svoju majku Dragicu. Iz ljubavi prema Dragici, koja mi je na kraju krajeva i rodila tog Stanišu, ja sam maltene mahinalno opalio jedan metak u pravcu svoga sina. Taj metak je Stanišu pogodio pravo u grudi, odnosno pravo u srce. I on je odmah pao. Pao je tako što je leđima udario o pod, a onda je prišao Danilo, zažmurio je i ispucao još 5 metka u svog sina. Odmah posle ovoga pozvao je dežurnog policajca i rekao je: molim vas, dođite, upravo sam ubio svoga sina Jedinca. Rekao je ime i prezime i rekao je selo. Kada je izašao nesrećni Danilo kako bi se isplakao napolju, video je da pored traktora stoji jedan mladić za koga je pretpostavljao da je to sin od prijateljice njegovog sina, koji je utrčao u kabinu traktora i brzo je odvezao traktor u nepoznatom pravcu. 10 minuta posle toga stiže policija i hitna pomoć, međutim Staniši nije bilo spasa. U familiji za koju su svi tvrdili do 96. godine da je najsrećnija familija u tom Petrovačkom kraju. Od 96. godine umire nesrećna Ljubinka od najstrašnije bolesti. 2001. godine, 10. maja, lovačkom puškom je sebi presudio Željko na terasi porodične kuće. A sada, na ulazu u tu porodičnu kuću, otac je presudio svome sinu Jedincu. Razmišljao je tog trenutka da presudi i sebi. Međutim, sprečila ga je njegova supruga Dragica. U međuvremenu došla i policija, priveli su nesrećnog Danila, odredili su mu pritvor do 48 sati, kasnije je bio u istražnom zatvoru, a po odluci Višeg suda iz Požarevca, posle 26 dana pušten je da se brani sa slobode. I ovaj čovek se uredno odazivao na svako suđenje. U međuvremenu ovaj nesrećni čovek je podigao spomenik i svome unuku, a i sinu u jednom danu. Oni su bili sahranjeni pored pokojne Ljubinke i šta reći, osim da je ovom čoveku sudbina zaista bila ispisala veoma strašne i nesrećne događaje koje je morao da proživi. Barem on je tako bio ubeđen u to, jer ljudi iz tog kraja zaista veruju u sudbinu i u nešto nadprirodno. Mislio je da je to nešto što nije moglo da se izbegne i stalno kada bi počeo razgovor sa nekim ljudima u vezi ovog događaja, rekao je: ne znam čije sam grehove morao da platim, misleći na grehove svojih predaka. Sada, da li je zaista neko od njegovih predaka nešto loše uradio ili ne, to niko nije znao da mu kaže. Ono što je nesrećni Danilo uradio, ovlastio je svoju snaju da ona rukovodi imanjem do punoletstva njegovog unuka i
dok je trajalo to suđenje na koje se Danilo uvek uredno odazivao, snaja se sa unučetom vratila u kuću iz koje je pobegla zbog svekra, odnosno zbog pokojnog Staniše, brinula se o Danilu i o njegovoj supruzi Dragici, naravno i o svome sinu, a nesrećni Danilo Jeremić je na tim suđenjima prvo bio osuđen na 5 godine, a posle toga mu je kazna u drugostepenom, znači suđenju, preinačena na 4 godine i 10 meseci zatvora. Posle izricanja presude, on je ustao i pitao je sudiju da li sada treba da čeka stražare da ga odvedu u čuvenu Zabelu. Sudija mu je rekao: ne, ti ideš svojoj kući i dobit ćeš poziv kada bude trebalo da se javiš na izdržavanje kazne. Nesrećni čovek je u prisustvu svog advokata uzeo presudu koja je bila iskucana na 10 strana, otišao je svojoj kući i pozvao je novinara kako bi mu se ispovedao, jer je rekao da ima potrebu da nekome nešto kaže i da to što kaže bude zapisano. Tako da je on ovu priču koju vam ja sada pričam ispričao novinarima. Ovo je jedna strašna i potresna priča jednog oca i ja ne znam šta reći osim da mislim da je svašta nešto doprinelo do dešavanja o kojima sam večeras govorio, jer pre svega mislim da je i Danilo malo možda preterao tako što je preskočio svoga sina i što je prepisao kompletno imanje svome unuku. Mislim da je trebao drugačije da uradi i da postupi. Trebao je možda polovinu imanja da prepiše svome unuku i da to obrazloži Staniši, da kaže: Staniša, ja mislim da je tvoja žena zaslužila polovinu onoga što ste zajedno stekli u Nemačkoj i da ta polovina treba da ide vašem sinu, Željku. Najverovatnije da bi se možda Staniša drugačije i ponašao. Ovako, on se osjećao odbačenim od strane svoga oca Danila i možda je on doživljavao i uvrede od nekih svojih, recimo, prijatelja po tim kafanama. Možda mu je neko i pričao: tebe se odrekao otac, preskočio te je, bez obzira što si tamo rmbao i prao nuklearne reaktore, što si uništio sebi zdravlje i život i što nećeš možda dočekati ni 55 godina, a možda ne ni 50. Tvoj otac te je faktički osudio na smrt. Ljudi su zlobni kada neko nešto ima i kada nešto krene nizbrdo, onda se sve zaboravi što su govorili nekada o vama pozitivno, zaborave čak i ako ste im pozajmljivali novac u nekom trenutku kada im je bilo najpotrebnije i sada sa uživanjem pričaju o vašim mukama. I sve ono što kažu imaju osjećaj kao da bacaju benzin na vatru. I za sve ovo što se desilo možda su i ti piromani koji vole da pričaju svašta nešto dali veliki doprinos. Zato vodimo računa šta pričamo i kome pričamo, pogotovo kada se radi o njima i o njihovim porodicama. Moramo biti vatrogasci, a ne piromani, jer na kraju krajeva sve ono kako sejemo, tako nam se jednog dana i vrati. Nažalost, ovo se desilo u jednoj porodici i samo mogu reći da je sreća u nesreći, što je eto opet ostao neko ko je sve to nasledio i produžio lozu Jeremića. Ja ne znam gde se sada nalazi najmlađi Jeremić, gde živi sa svojom porodicom, ali pretpostavljam negde u inostranstvu. Dragi prijatelji, neka vam ova čudna priča bude poučna, da budemo oprezni kada izgovaramo neku reč i da budemo još više oprezni i pažljivi prema članovima sopstvene porodice, jer ništa nije vredno i sveto kao porodica. I čuvajmo je. Čuvajmo je, nemojmo da se ponašamo kao pokojni Staniša. I neka nam i Danilo bude opomena. Nećemo komentarisati dužinu njegove kazne. Nema većeg greha i nema veće osude nego kada ubijete sopstveno dete.
Tu sliku ne možete da izbrišete iz glave nikada i nema tog suda koji može da izrekne presudu za tako nešto. Dragi prijatelji, to bi bilo sve što sam večeras imao da vam kažem u vezi ove strašne, čudne priče, a voleo bih da o svemu ovome, kao i dosad, pročitam šta mislite u vašim komentarima. Pozdravlja vas vaš Braca, do sledeće čudne priče.